I šta si rekao, si našao kompu baju? Da. I šta si našao još? Znao sam nalaziti mobitele. A šta si našao taj dan u baju? Šta si rekao, tipkovnicu? Tipkovnicu i taj kompjuter kojiš. I kakav je bio kompjuter? Bio je. Da, i šta si rekao, nešto mu fali? M2, ne fali mu ništa, kojiš. I šta si rekao, lik je igrao? Upalio sam ga normalno u kući, on radi, jel? Da. Slušam muziku na njemu, samo mi mišlju treba, kojiš. A šta si rekao da neke like igra igrice na internetu na to? Da, kako se skužio? Jo, išao sam direkt na to, kojiš? Da. Baš od igrice unutrajno, kojiš, na kompjuter. Igrice za internet? Da. I stisne mi, pokaže mi samo sliku, kojiš, kao slika, ono, obično, kojiš, ali u boji. Zvuk se ne čuje? Nisam probao, kojiš. Možda, mislim, možda i možeš, jel ti... Šta si rekao, koliko bi ti došao popravak ovog laptopa? 300 kuna, 100%. 300 kuna, ne? Super. Imam tablet, znaš koji veliki tablet nam dono isto. Ali, znaš šta je jebeno? Valjda kako je na hladnoći vani negde bio, crkva mu je tača. A jebi. Kužiš, i sad ja ovak takve dijelove uzimam, odnesem kod majstora, imamo dvije, tri, imam mobitela Nokia. S tipkama, da. A hoću te kupiti s tipkama, a više se ne koriste tipke. Ije već. Evo ti preč. Ako ja dobijem te zvučnike, ja odmah mijenjam za nešto drugo. Dobro. Kuviš. Radi što ćeš. Kad će ti to doći sad ti naručio? Nemam pojma, tamo negdje oko 14.3. Evo ovako bi ja trebao napraviti sebi, tako dugo si. Krevet za sjetimo ovako i ovako nešto. Koliko se plati ovo? Imam ja prijatelja svirača, znaš? Gitaru svira. Evo. Volim mi to ovako imišljavati stvari i tako. Na muzici. Ali jebi ga. A jebi ga, kupi si miksetu, za mjeni zvučnike za miksetu, jebi. Znaš koji je zvučnik, jebi. A kad imaš miksetu, te treba i zvučnike, tako da ti... Znaš sam čega da ide, na stik. Na stik? Da. Onda, ja razmišljam da je to bilo za gitaru. Jer on je ovako veliki. Ovako, ima dole kotače, može ga vući. Na sebi imao bateriju i taj stik. A stik možda išao na kompjuter ili na nešto, kojiš. A to ću si ja namjestiti. Možda sebi ostaju. Baš veliki, ali ono ovako sluši. Da. Baš ovako li veliki. Moje ima tri. Sad sam ga spojio, ljuče sam ga spojio. Znaš kako je lasan? Tako, znam, vidim po membranama kako se. Imaš... Na primjer, hrvatske stvari. Da. Pusti to je. A, hrvatske pjesme. Ma to ćemo na YouTube sad, znači. Pa da. A gdje ćeš, brate, tu možeš? No! Skidaj se gol, aj skidaj se gol, možda funkcionira, evo ti. Vidim me, tu nikak moraš. Kako sam spalio na igri, to je... Ajde. Nema, dok ne dođeš na 20, nema friviš. Kako je, Oh.
nisi kuži foru, prvo na sliku možeš, e tu, i sad to odmah. Još. Vidiš, izgubio se, gledaj. Gledaj zile, ovako, gledaj. Hopa, i tako. Ja. Kuj, i pukla to ide, evo, kujiš? To sam, kako se, jebite, šta je to u rukama? A? Ne znam, prvo iskudu. Upuši se. Pa popuši se, zašto se napravio? Nije mi jasno kako. Zdaj zira, ovo. Keće zira, naš zira. Vrlo za njega. Da ti stane neka mjuza ovo, da skuviš bolje. Češ mjuzu? Češ drugu mjuzu? Evo, da, dok, zira, dok mi prođeš, to nema, imamo još ovo jele, ajde, još dole, ajde. Sa srećom da ti budu lakši. Brate, nije lopta! Šta je to sada, nisi skušao da nije lopta? A ja probaj na gormana jebate. Probaj nešto na gormana. Ne, evo, zira skuže foru. Ne, to je za kamer. Zadnji, daj zile, možeš znati ovo zadnje. Šta od te strade, bez jednog para muda, svaka cura je luda i svaka
stvarno jedno. Ej, bravo! Došli do kraja! Stižimo. Ovo stižimo. Sad je malo filma, svi smo imali. Evo ga, završi single u 757 klikova. 29 minuta ti treba i 4 sekunde. Češ još, brate. Evo, ti samo ovo.